Ćao drugari, pomaže Bog, dragi šestaci. Iza mene, na ovoj ikonici, na ovoj slici, nalazi se možda najinteresantniji događaj ikada odigran u istoriji čovečanstva. Naravno, da se nalazimo u nedelji kada ćemo, eto, spremno, nadam se, svi zajedno dočekati Hristovo vaskrsenje i naravno da je to događaj na događajima, neosporno. Međutim, ova tajna večera koja je prikazana jeste zaista jedan neverovatan događaj. Podsjetit ću vas da se tajna večera odigrala u četvrtak, nekoliko dana, dakle, pred Hristovo vaskrsenje. I evo, baš sutra ćemo i ponovo učestvovati u toj tajnoj večeri. I, drugari, na toj tajnoj večeri, jasno, učestvovao je Hristos sa svojih 12 učenika, 12 apostola. Među tim apostolima jeste bio i onaj Juda koji je bio odabran, to jest koji je sam sebe odabrao da preda Hrista jevrijskim vlastima, da preda Hrista na to stradanje i na žrtvu za sve nas. Naravno da je, drugari, Hristos mogao Judu da spreči, naravno da je Hristos znao šta mu, drugari, Juda sprema, šta mu spremaju jevrijske vlasti i naravno da je on to prihvatio, da je on, drugari, prihvatio jer je znao da je to jedini način kako može da pobedi smrt, kako može da pobedi onog najvećeg čovekovog neprijatelja i ne samo, drugari, čovekovog, nego neprijatelja cele tvorevine. Podsjetiću vas, dakle, da sve što je stvoreno ima početak i kraj. To nije kazna Božija, to nije njegova osveta zbog toga što su Adam i Eva rekli ne želimo te, već zato što je to posledica toga, realnost toga što smo stvoreni. Sve što je stvoreno ima početak i kraj. Međutim, Bog iz ljubavi ne želi da mi imamo kraj, zato dolazi ovaj svet i zato je, drugari, Hristos sebe dobrovoljno prepustio da postrada za nas, da bude žrtvovan i da, eto, završi, nažalost, na krstu. Tajna večera. Jedan, kao što rekoh, neverovatan događaj i prvo ono što jeste što upada nama u oči ili u uši, jeste zašto je zovemo tajna. Drugari, tajna jeste zato što je Hristos na toj tajnoj večeri ostavio nama ljudima najveće bogatstvo. Najveće bogatstvo jeste nešto što treba da bude, što bi trebalo da bude sakriveno, to jest ono što mi zaista krijemo. Naravno da svi mi, ako imamo nešto vredno, nećemo to iznositi na ulici, nećemo držati ispred vrata svojih stanova ili kuća, nećemo držati na sred sobe da kogod uđe može da vidi šta je tu ili da uzme, da ukrade ili da nešto sa tim učini. Tako da najveće bogatstvo, drugari, mi svakako krijemo. Tako je isto i sa najvećim bogatstvom koje je Hristos nama ostavio preko svojih učenika na tajnoj večeri. Zato smo tu večeru prozvali tajna. Ne zato što su oni bili skriveni negde po nekim sobicama, već zato što je zaista Hristos ostavio najveće bogatstvo. Podsjetit ću vas, o tome smo pričali bezbroj puta. Hristos na tajnoj večeri ostavlja samog sebe. Ostavlja sebe u čaši. Iako zaista zvuči malo čudno, je li tako? Mi smo to naučili do sada i zato smem ovako da se izražavam. Hristos je ostavio sebe tako što je rekao učenicima na tajnoj večeri: jedite hleb i pite vino, hleb je moje telo, vino je moja krv. Činite ovo u moj spomen, okupljajte se, kad god to budete činili, ja ću biti sa vama. Vi u meni, ja u vama, sjedinjeni ili, kako mi to volimo da kažemo, pričešćeni, to jest postajemo sapričasni, jedno sa našim Hristom, samim tim jedno sa našim divnim Bogom. U momentu kada je Hristos, drugari, ovo rekao svojim učenicima, u stvari utemeljio je ono što je za nas najvažnije, a to je jedinstvo, način jedinstva i sjedinjenja sa njim. Utemeljio je crkvu, utemeljio je u stvari liturgiju i ono što se najvažnije događa u liturgiji, kao što rekao, pričešće, sjedinjenje sa samim Hristom. Zato je tajna večera za nas zaista nešto najspektakularnije i najdivnije. I evo, 2000 godina nakon ove tajne večere, mi i dalje činimo ono što je Hristos rekao i što je zapovedio. Zaista je zapovedio. Jedinu zapovest koju nam je dao, drugari, jeste da to činimo. I evo, mi to činimo sa radošću, sa velikom ljubavlju i naravno sa velikim nestrpljenjem da dođe konačno ono što nam je obećao. A obećao nam je, drugari, vaskrsenje, opšte vaskrsenje, to jest
za vaskrsenje cele tvorevine. Da je to zaista moguće i da je to zaista, drugari, da će se to zaista dogoditi, imamo potvrdu u onome što se dogodilo samo nekoliko dana nakon ove tajne večere. Kao što znate, Hristos je vaskrsao. O tome ćemo naravno pričati još i detaljnije kada se vratimo sa raspusta. Hoću danas da vas samo podsjetim da nakon večere Juda izdaje Hrista, predaje ga, možda je to i bolji izraz, predaje ga jevrejskim vlastima, pokazuje vojnicima gde je Hristos, gde se nalazi, ko je on, i Hristos biva uhapšen. Sudilo mu se u toku noći, rano ujutru na petak, mi ga danas zovemo Veliki petak, i presuda je, kao što sami znate, bilo da se Hristos razapne na krstu, da Hristos bude razapet i da bude na krstu postavljen između dva razbojnika, da bude uvršten među razbojnike. Zamislite, zaista kakva katastrofa za nas ljude, ne u smislu katastrofa tih ljudi koji su to učinili, plašim se da bismo možda, drugari, i mi to uradili, da smo bili na njihovom mestu. Ne mislim na vas, decu, naravno, mislim na nas odrasle. I zaista, Hristos biva poistovećen sa razbojnicima. Bog koji nas je stvorio iz ljubavi, Hristos koji strada, koji je spreman da strada za nas, biva poistovećen sa razbojnicima. I zaista, drugari, Hristos na tom krstu kao čovek, naravno, umire. Hrista skidaju sa krsta, polažu u grobnicu i vi vrlo dobro znate šta se dogodilo tri dana posle toga. Dakle, Hristos pobeđuje smrt, vaskrsava. Malo još da se zadržimo na tom samom stradanju, ne zato što volimo da pričamo o tim ružnim događajima, mada za nas oni više i nisu ružni, bili su ružni za one ljude koji su to gledali tog trenutka. Naravno, na prvom mestu mislim na Hristovu majku, Presvetu Bogorodicu Mariju, na nje žene koje su bile sa njom, na Hristove učenike, jer oni nisu znali da će on zaista vaskrsnuti tri dana nakon ovoga. Mi danas to znamo i zaista živimo u periodu nakon vaskrsenja Hristovog, tako da zaista smemo smelo da pričamo o tom stradanju i da se ne plašimo, da nam to ne bude ružno, jer znamo šta se dogodilo posle. Dakle, Hristos na krstu umire. Pre samog umiranja, pre zaista potpunog završetka, Hristos je uradio, učinio opet nešto iz ljubavi prema nama, nešto zaista neverovatno. Ona dva razbojnika na krstu, drugari, se obraćaju Hristu. I ta dva razbojnika na krstu jesmo, u stvari, možemo slobodno kažemo, svi mi ljudi na ovoj planeti. Jedan od razbojnika obraća se Hristu i možemo slobodno reći da ga ismeva. Dakle, obraća mu se tako što mu kaže, ma kakav si ti car, kakav si ti Sin Boži, ti da si to što si pričao da jesi, ti bi sada imao neku vojsku koja te brani, koja bi se borila za tebe, imao bi neke anđele, ako kažeš da si Sin Boži, koji bi došli i skinuli te sa tog krsta, to je sprečili bi tvoje stradanje. Ti si niko i ništa. Ti si, dakle, nešto što smo i mi, razbojnik. Međutim, ovaj drugi razbojnik obraća se i kaže, mi ovde visimo na ovom krstu zasluženo jer smo činili to što smo činili u životu. Prepoznaje u Hristu da on je običan čovek i obraća mu se i kaže, seti me se, spomeni me u svom carstvu, u onom carstvu Božijem, naravno, na to je mislio. I ono što je neverovatno i zaista i tekako važno za nas, drugari, jeste da Hristos ne kaže ovom razbojniku, izvini, ali ti si činio to što si činio čitav život, sad kad bismo izmerili tvoja dobra dela sa onim lošim, naravno da bi ovih loših dela bilo mnogo više i žao mi je, nema mesta za tebe u carstvu, niti mogu da te se setim, niti da te spominjem u njemu, jer prosto nisi zaslužio. Međutim, Bog, drugari, nema odnos takav prema nama. Hristos nije došao u ovaj svet i postao čovek i nije dozvolio da strada, da bi pravio razlike među nama, da bi on nešto sa tu vagao, merio ko je bolji, ko je lošiji, ko je zaslužio, ko nije zaslužio. Došao jednostavno da nas spase. Došao je, drugari, jednostavno da pobedi smrt i da nas sve uvede u to večno carstvo. Da nas uvede tamo gde smo i bili pre nego što su Adam i Eva se odrekli te ideje i tog plana. Tako da, Hristos se najdivnijim i najsmirenijim mogućim, drugari, glasom, iako, eto, sledovalo mu je smrt vrlo uskoro,
Obraća se razbojniku, kaže mu, još danas ćeš biti sa mnom u tom carstvu, još danas ćeš sa mnom biti u raju, još danas ćeš biti deo tog carstva Božijeg. I zaista, drugari, prvi čovek koji ušao u carstvo Božije, verovali ili ne, i zaista nestvarno, i zaista uvek dirljivo kada to spominjem, jeste razbojnik. To naravno ne znači, drugari, da mi imamo slobodu i da smemo da se ponašamo kao ovaj razbojnik i da kažemo baš me briga, radit ću šta ću da radim, sigurno će me Hristos uvesti u carstvo Božije, pa možda čak i ako tako mislimo, mi ćemo ipak sebe menjati na bolje, jer verujemo i trudimo se da verujemo u Hrista koji je došao ovde zbog nas i koji je eto, stradao i koji je vaskrsao, pobedio smrt. Tako da ovaj, eto, čak i žalosni trenutak kada je Hristos umire na krstu za nas je u stvari radostan i obećavajući. Pogledajte, uvodi razbojnika u carstvo Božije. Uvodi ga ne tražeći od njega nikakvo dobro delo, već samo želju da postane deo tog carstva. Naravno, mi bismo sada mogli da kažemo da bi razbojnik, da je nekim slučajem ostao živ na krstu i postao slobodan čovjek, sigurno da bi se promenio i da više to nikad što je činio ne bi činio, da bi bio zaista i postao svet čovjek. Međutim, drugari, pokazuje da zaista samo naša želja, naša namjera, naš trud da postanemo deo tog carstva je sasvim dovoljan. I zaista, drugari, ovi dani koji nam sleduju već od sutra, pa Veliki petak, subota i naravno dan Hristovog vaskrsenja, nam u stvari potvrđuju ono što mi pričamo neprekidno na časovima veronauke, ono što smo naučili od naših učitelja, oni od učitelja, oni od apostola, oni od Hrista, drugari, da zaista Bog jeste stvorio sve, da Bog zaista sve što je stvorio voli i da Bog zaista želi da sve bude spašeno, da sve zaista postoji baš onako kako i On postoji, neograničeno, večno. Dakle, drugari, ovi događaji, iako eto, jesu možda potresni, jesu, naravno, za nas onako srceparajući, kako mi to volimo da kažemo, kada vidimo Hrista onako na krstu, međutim, znamo da je On samo, kažem, posle tri dana vaskrsao i pobedio smrt, jesu pouka za nas da zaista nikada, ali baš nikada ne odustanemo od toga da želimo da budemo bolji, da želimo da poverujemo i da želimo da budemo u stvari baš kao onaj razbojnik, da zaista možemo pred kraj života, kad god se to desi, da kažemo, molim te, seti me se u svom carstvu. I zaista Hristos će to kao na onoj divnoj slici njegovog vaskrsenja gde drži ljude sa obe ruke, drži, uvodi u stvari u svoje carstvo, tako je uveo razbojnika, tako će uvesti i sve nas, samo ako mi to želimo. Tako da, drugari, pozdravljam vas, želim vam da lepo sa svojim porodicama u miru i radosti provedete vaskršnji praznik, da lepo se odmorite na raspustu i da zaista sačuvate ideju o tome da treba da tražimo to carstvo i da molimo Hrista da nas u to isto carstvo uvede. Vidimo se u nedelju na liturgiji, na vaskršnjoj, zaista vaskršnjoj, velikoj vaskršnjoj liturgiji, sjedinjeni sa Hristom. Pozdravljam vas, iako je, jel tako, velika sreda, ali eto, vaskrsenje samo što nije, pozdravljam vas najlepšim i najradosnijim i najvažnijim usklikom. Zaista onako da to bude iz srca, Hristos vaskrse, drugari, smrt je pobeđena i zaista nema razloga da ne budemo radosni, mirni i spokojni. Pozdravljam vas i vidimo se posle raspusta. Ćao!